Zdravo ljudi, u epizodi radimo reakciju na Hilson Mandelinu novu pesmu 7 ujutro. Vidim u slici da je Hilson promenio friz, brate, nema više dredove, mislim dobro znam da je dredove ošišao, to je rekao u prošloj pesmi, nego sad ga tek vidimo bez onog durega, buraz. Uglavnom, bez daljeg odugovlačenja, idemo u reakciju. Okej, da pojačamo. Sedam ujutro je, ti bi kod mene doma. Gledam te dugo već, okreće mi se soba. U tvojim očima ne mogu se prepoznat. Je li to ljubav ili kudra, sutra ćemo doznat. Sedam ujutro je, ti bi kod mene doma. Gledam te dugo već, okreće mi se soba. Okej, vibe je pesma, se sad sviđa mi se. U tvojim očima ne mogu se prepoznat. Je li to ljubav ili kudra, sutra ćemo doznat. Reci mi se je u redu, ne osjećam se u tijelu, ni na zemlji, ni na nebu, je. Oči su ti kao rebus, nanišanila si metu, pališ neko cigaretu, je. Ha, ispod mene bi ko playback, baby. Ja bi te spremio ko JPEG, baby. Mi smo ko brojevi, Rain Man, baby. I sve bi probali, al ne ide, pa ne ide. Sedam ujutro je, ti bi kod mene doma. Gledam te dugo već, okreće mi se soba. Okej, club banger, klasičan, sviđa mi se. Prepoznat, je li to ljubav ili kudra, sutra ćemo doznat. Tu se slavi danima, ne zanima me bed. Rekao sam hejterima, stanite u red. Svaki vikend pretjeramo, lagano reset. Nemamo mi vremena za animozitet. Svi na posao, a ja Cool sam spot, budan cool, ja. ostao. Pored tebe ja se ne osjećam pospano. Kako sam te samo našao ko lost and found. Ja lice sa TV-a i sa postera. Sedam ujutro je, ti bi kod mene doma. Gledam te dugo već, okreće mi se soba. Okej, vibe je, ulazi u uši. Dobro je. Se prepoznat, je li to ljubav ili kudra, sutra ćemo doznat. Sedam ujutro je, ti bi kod mene doma. Gledam te dugo već, okreće mi se soba. U tvojim očima ne mogu se prepoznat. Je li to ljubav ili kudra, sutra ćemo doznat. Okej, dobro je. Okej, sviđa mi se pesma kao neki chill club banger. Dobro je, nemam ovdje mnogo šta da kažem, Hilson kao i uvijek do jaja, tako da je. U komentarima mi pišite koje pesme još da pogledam. Ovo sam video novo, a i neko mi je i u komentaru napisao, tako da, shout out za tebe, buraz. Uglavnom sad ću da radim reakciju na novu Eminemovu pesmu i to će da bude ekskluzivno za membere na Patreonu i na YouTubeu. Osim ako mi YouTube nešto ne zajebe jer mi prošli put nisu dozvolili da stavim zbog copyrighta, ali mislim da sad neće biti problem, nadam se. Tako da nadam se da će svi memberi moći da vide. A ako ne, bit će na Patreonu, tako da je. I osim toga uzeo sam Spider-Man 2, tako da ovo će streamujemo ovaj vikend, spremite se, bit će ludnica, tako da je. To je bilo to za ovu epizodu, bacite like, subscribe se, zazvonite zvonce, shout out za membere, evo idu na ekranu. To je bilo to i vidimo se u sljedećoj epizodi.